Veliki pozdrav i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Prave priče jakih žena. Današnja tema je ženski fudbal. Da li je podcenjen ili je precenjen? Cenim da je ipak ovo prvo. Kako se investira i da li se uopšte investira u ženski fudbal u Srbiji, reći će nam predsednica ženskog fudbalskog kluba Crvena zvezda Sandra Sremčević. I kao što smo i najavili, sa nama je predsednica ženskog fudbalskog kluba Crvena zvezda Sandra Sremčević. Sandra, pre svega hvala vam što ćete govoriti za prave priče jakih žena i što ćete biti predsednica glasa svih onih devojaka koje se bore za ženski fudbal kod nas. Hvala vama, dobar dan svima, zadovoljstvo je moje. Za početak nam recite koliko je ženski fudbal podcenjen kod nas, pošto nema upita da li je ili nije. Mnogo, nažalost mnogo, ali uz pomoć entuzijasta koji su u ženskom fudbalu, počinje to polako da se menja. Kod nas fudbal postoji sada već preko 70 godina i postoje neke ekipe koje su u prošlosti pravile velike rezultate, ali da kažemo da eto u nekoj ovoj novijoj eri nekih prethodnih 10 godina jeste možda u znaku ženskog fudbala. Kako smo i koliko napredovali? Napreduje se dosta. Sad to što ste rekli, jeste, tu postoje klubovi u Srbiji koji imaju vek postojanja preko 50 godina, Sloga iz Zemuna i Niš, iz Niša Mašinac. Pomerilo se, menja se, kao i u muškom fudbalu dolazi do izražaja taj neki moderniji, brži fudbal. Ali smo opet daleko od Evrope i od Amerike. Možda ova era Instagrama, Facebooka i ostalih društvenih mreža je donela to da danas ne doživljavam pitanje kao što sam doživljavala ranije. Jao, ženski fudbal postoji u Srbiji, stvarno, majke, jao, kako to? To smo malo prevazišli, da, ženski fudbal postoji u Srbiji dugo, samo kažem, eto, možda nije ispraćen taj Mašinac, igrao Ligu šampiona i ta Sloga i tako dalje, internacionalne neke utakmice, ali eto, kažem, sada je to Spartak i tu smo, menja se i donosi, mislim da će doneti tek. Rekli smo da smo prevazišli to pitanje, ženski fudbal stvarno postoji kod nas, ali kada ćemo prevazići moment, to je samo ženski fudbal? Ja ne razumem, znate kad kažu sad, meni je žao i što moram ovo da kažem, ali fudbal je fudbal. Ista su pravila, isti broj igrača, ista lopta, isti teren, isto sve. Samo je, znači ovde igraju devojke, ovde igraju muškarci. Znači mi nemamo drugačija pravila niti bilo šta sad. Mi možemo da delimo i treba delimo normalno ženski i muški, ali to je, fudbal je fudbal. Ta lopta je spektakularna, koliko za muškarce, toliko i za devojke. Tako da, ne znam da li ćemo ikad prevazići, to je ženski fudbal. Mada mnogi koji dođu na utakmicu i koji uđu malo u to, kažu da je jako zarazan ženski fudbal. Pa zanimljivo je zagledati, zato što drugačije je, mislim, iako jeste fudbal, ne može da se kaže da je baš isto, drugačije je, ali nije ružno za oko. Da, ne, daleko od toga, žene nekad igraju lepši fudbal, do duše, možda su nekad i ratobornije malo i grublje, što je za neverovati, ali ženski fudbal je lep fudbal. To mi isto od kluba do kluba, od trenera do trenera. Ko, kakav način igre voli, sve to. Zvezda igra jedan prepoznatljiv fudbal već 10 godina od noge do noge. Tako da, ja mislim da mi igramo lep fudbal. Pa ja mogu samo da se složim, ništa više ne bih dodavala, da ne budemo pristrasni. Ali zanima me sledeća situacija. Upoznati smo sa tim kako funkcioniše cela muška liga, koliko ih ima, kako ih ima, znamo da ih ima previše, imamo i te otvorene dane koji se stalno organizuju što u Beogradu, što u drugim gradovima i od strane Zvezde i od strane drugih klubova, ali zašto ne znamo koje lige postoje kada je reč o ženama i kako da podignemo svest o tome uopšte? Da, pa znate šta, ovi koji su, kažem vam, entuzijasti u ženskom fudbalu, oni znaju, ali u Srbiji postoje tri zvanične lige za seniore i jedna liga, razvojna liga za devojčice od 12 do 15 godina. I to postoji podeljeno na četiri regiona, Istok, Zapad, Vojvodina i Beograd. Znači, to je jedina zvanična kategorija za takmičenje devojčica od 12 do 15 godina. U ženskom fudbalu s 15 godina devojka, tj. Devojčica, postaje seniorka. I nakon toga može da igra drugu ligu koja se isto deli na četiri regiona, Istok, Zapad, Vojvodina, Beograd. Može da igra prvu ligu Srbije koja broji 10 klubova i može da igra super ligu za žene Srbije koja broji 8 klubova. Znači, to su jedini rangovi takmičenja. Mi nemamo kao muškarci
petliće, pionire, kadete, omladince. Mi nemamo takvu ligu. Nešto se sada borimo i nešto se možda i desi u Savezu i UEFA. Mislim da je Fudbalski savez aplicirao za neku kadetsku ili omladinsku ligu, to bi bilo sjajno za nas, ali za sada još uvijek mislim da ništa nije urađeno, to će se tek znati od sljedeće sezone. Da li je veći broj devojčica u tom nekom razvojnom timu i kako se to meri, ili ih ipak na kraju više ima u tim seniorskim timovima? Znate šta, tu između 12. i 15. one ne znaju još uvijek šta hoće. One dolaze, žele. Prvo, u stvari da vam kažem, u ženskom fudbalu to je čista ljubav. Znači, to je čista ljubav. Tu nema matematike, nema kalkulacija, nema manipulacija, nema ničega. Znači, to je jedna čista ljubav prema fudbalu. Ne postoji ništa čistije, ja mislim, što se tiče fudbala. E sad, između 12. i 15. tu one se vide gde su i šta su i u principu se kvalifikuju. Da li su talentovane, nisu, da li hoće da rade ili ne, teško je to. To su velika odricanja, kao i u svakom sportu, ali su velika odricanja, puno treninga, puno rada, tu vam je i škola, neko ide na engleski, neko svira klavir, razumete? Znači, puno je to odricanja, te devojčice nemaju baš, kako bih vam rekla, puno slobodnog vremena. E sada, tu koja prelomi u 15. ostane, onda imamo sljedeći korak između 15. i 17. To ja zovem period ili kopačka ili štikla. Znači, ne, ili se za devojče i jednostavno batale sve što se tiče sporta, ili ostaju tome. Te koje preguraju to između 15. i 17. one odlaze u te neke poluprofesionalce, u neko ko će se baviti u narednom, dužem periodu fudbalom. Nažalost, od mnogo njih, malo njih postane stvarno pravi profesionalac na svetskom nivou. Kako da požele da ostanu tu? Da ostanu u Srbiji, to je jako teško i neka kada one i možda i žele, a talentovane su, pojavi se ponuda neka iz inostranstva i normalno onda tu neki materijalni moment odigra ulogu, a i razvoj. A i razvoj, bolji uslovi u inostranstvu nego ovdje. Malo je drugačija situacija nego kod muškog fudbala. Malo prije smo u nekom privatnom razgovoru rekli da postoji granica kada ne smeju da napuste državu. Yes, međutim, yes. Iako je isto pravilo i za dečake i za devojčice, čini mi se da i tu postoji neka vrsta diskriminacije. Pa ja ne znam kako oni sad, kažem, to prevazilaze. Mi ne možemo da imamo ni jednu maloletnu igračicu sa prostora bilo koje druge države. Između 15. i 18. ne mogu da dođu da iz Srbije, iz drugog grada, da upišu školu ili tako nešto, pa da budu u domu ili već kako ih vi prijavite, pa možete da ih registrate. Pre 15. ne možete čak ni to. I nije ni dozvoljeno, jer onda biste morali da date posao majici, ocu, prijavu boravka i tako dalje. Tako da to između 15. i 18. Kažem, znači, može unutar države, van države, tek posle 18. godine. Kako se finansira ženski fudbal kod nas generalno? Nisu svi radi da šire krila ka ženskom fudbalu? Ne, jako teško, jako teško. Klubovima unutar Srbije i u drugim gradovima je mnogo lakše. Oni su na budžetima i kod lokalnih samouprava i imaju ozbiljne budžete i u mnogo većoj i boljoj poziciji su nego mi. Nažalost, beogradski klubovi nemaju nikakvu pomoć. Postoje neki varedni program i da aplicirate pa da li dobijete, to je par stotina hiljada dinara u principu, ali mi nismo na budžetu i niko nam ne daje nikakvu pomoć, tako da se za sve snalazimo sami unutar kluba uz pomoć donacija, sponzora i ostalih, eto, dobročinitelja. Tako da, jako teško sada u ovo vreme, pogotovo posljednje dve godine od korone. E sada, muški fudbal nikada nije bio u takvoj vrsti problema. Da li nekada ženski fudbal može da se prišlepa tom muškom u tom smislu za taj financijski deo? Pa znate šta, sad to je sve stvar dogovora klubova, ali mi imamo pomoć fudbalskog kluba Crvena zvezda, ne mogu da grešim dušu, daleko od toga, da nema njih ne bi bilo ni nas. Ali za ostale klubove ne znam, neki klubovi ne funkcionišu u sklopu i u okviru muških klubova, nego su samostalni. Mašinac iz Niša je, na primjer, jedini, ja mislim, ženski fudbalski klub u Evropi koji ima samo svoj stadion, što je fantastično. Mi koristimo resurse omladinske škole i tako dalje, tako da mi imamo tu neku logistiku i te neke prateće stvari
od fudbalskog kluba Crvene zvezde. Međutim, specifična je sada situacija sa ovom koronom i sa svim tim, tako da nikome nije lako. I znate, oni imaju mnogo, mnogo veće troškove, mnogo veće i prilive i odlive nego mi. Mi smo mali u odnosu na sve to, ali snalazimo se, borimo se i snalazimo se. Sada malo priča o samoj Zvezdi. Prvi je Spartak, druga je Zvezda trenutno. Yes. Kada je reč o našoj Superligi za žene. Yes. Kakva je situacija, kako ste došli dotle i šta je sledeći cilj? Ja bi bila lažno skromna kad bih vam rekla da nemam cilj danas sutra da Crvena Zvezda bude prva. Imam cilj da Zvezda bude prva. Kada? Ne znam da vam kažem sada tačno, ali otvoreno je sve, znači, ali u narednih par godina imamo fore, kako bih rekla to. Ne imamo fore, mi smo sada poslednjih 10 meseci, možda malo više, od kako sam ja predsednica, sada smo ove sezone podmladili tim, doveli smo 3 pojačanja sa strane, četiri pojačanja sa strane, i 8 naših devojaka koje su porasle, znači, kod nas, koje su isto reprezentativke ili u 17 ili u 19 Srbije. Tako da dolazi jedna smena generacije kod nas u klubu i sada treba im dati vremena i da se uigraju i da zaigraju tu Superligu koju do sada nisu igrale i treba iskustvo. Tako da u tom smislu mi imamo kvalitet, treba nam vreme. Evo, već sad posle 6 meseci prvu utakmicu smo izgubili od Spartaka i to je bilo to. Više nijednu utakmicu posle toga nismo izgubili, sad je kraj tog jesenjeg dela prvenstva i drugi smo. Vidjet ćemo kako će se odvijati na proleće situacija. Mislim da ove godine nije realno, da ne pričam sada nešto na pamet, ali lopta je okrugla. S druge strane, kažem, u narednih par godina ja stvarno imam veliku želju i to mi je cilj da, kao i muške kolege, danas sutra zaigramo tu Ligu šampiona i da budemo, eto, mi u Beogradu možda lideri ženskog fudbala, to je Crvena Zvezda. Nadam se da će biti tako. Daj Bože, da. Vi ste jedna od onih koja ne diže ruke lako. Ne. Znamo da se redovno održavaju ti otvoreni dani, pomenuli smo ih za dečake. Yes. Vreme je da se to desi i za devojčice. Jeste, ja sam u razgovoru sa omladinskom školom muškom i sa njihovim trenerima i direktorom i se dogovorila i mi ćemo od sada to početi da praktikujemo, tako da ćemo mi imati open day za devojčice kao i oni za dečake. Verujem da neće biti taka brojnost kao u muškom, ali mi skautiramo i gledamo i nama pomažu treneri iz omladinske, iz Srbije i svuda gde ima talentovano dete. Generalno, suštinski malo nas je, pa se to zna. Sve, ne postoji igračica u Srbiji koju ja ili neki drugi predsednik kluba ne zna. Samo je pitanje ko će da izlobira da dođe kod njega. Ali ja stvarno imam veliku želju da se bavim tim mlađim i bavim se uporedo i sa svim ovim tim mlađim generacijama jer smatram da je ta mladost budućnost. Tako da nadam se da ćemo otkriti neke nove talentovane devojčice skorije vreme. Da li je marketing i ovde ključ? Ja mislim da jeste, kao za sve. Kao za sve, ja mislim da je marketing 50% svega. Samo 50? Za mene je to mnogo. Ja nisam iz sfere marketinga, ali za mene je to mnogo. Znate, kada uzmete logistiku, rad, trenere, lični pečat koji dajete, mislim da 50% je marketing. Šta može da se učini onda na tom polju marketinga za ženski fudbal u Srbiji? Evo sad sam imala baš jedan sastanak s našim PR-om. Može svašta da se učini, ali to je isto, ja mislim, ozbiljna nauka na tu temu. I mislim da treba ozbiljan tim da se time bavi. Nažalost, nijedan klub u Srbiji nema ta sredstva, nema te mogućnosti. Počeo od ljudi pa do finansija da se toliko, ali borimo se. Mi imamo i Instagram profil, TikTok, Instagram nam je najbolji i tu se stvarno dešava da imamo stotine hiljada pregleda za neke snimke ili pozdrave ili nešto što šaljimo. Tako da, znači, da gledaju tu ljudi i šeruju i ja vam kažem, volela bi, nismo u mogućnosti, nažalost, ali volela bi kad bi mogli da pokrijemo sve. Razumete, kao jedan profesionalan klub, iako nismo. Ali bi volela i mislim da
je i tu možda ovaj, kvaka za sve ostalo. Šta je potrebno da jedan ženski klub dobije status profesionalan? Joj, puno toga. Puno toga, ali najviše, ovaj, nažalost, pored te ljubavi čiste o kojoj pričamo, ovaj, jer znate šta, ni jedna igračica i kod mene, ni u nekom drugom klubu u Srbiji, može, ima materijalnu neku nadoknadu i satisfakciju, ali one ne sanjaju o ugovorima kao Neymar ili Messi. Najjači ugovor trenutno, mislim, na svijetu u ženskom fudbalu ima igračica, mislim da je 600.000 eura. Znači najjači. To je, ne postoji ništa bolje. E sad vidite, a prodali su tamo Neymara ili Messi, ja ne znam, za 200 miliona, razumete? Znači to stvarno je neuporedivo. Ali ovaj, ja bih voljela da danas, sutra u Srbiji dođemo u situaciju da one ne moraju da odlaze i da mogu da žive od toga ovdje. Da ostanu ovdje, da normalno igraju za reprezentaciju, za svoj klub i da imaju neke minimalne dobre uslove za normalan život. Što sada nije tako. Što sada, nažalost, nije tako. To vam kažem, to su ovaj, velika odricanja, pogotovo ove seniorke u prvom timu. Ne možete da se bavite, to jest one se bave, imaju još po neki posao ili studiraju, ali da biste se bavili samo fudbalom, ja moram da vam dam puno neku materijalnu satisfakciju, da vi možete da imate sve drugo pokriveno i da ne razmišljate ni o čemu drugo, samo o terenu i o treningu. A nažalost u Srbiji nije tako. U Srbiji ima samo, ja mislim, jedna igračica profesionalna. I to je to. Nećemo dodati onda ništa više na ovo, neka shvati iz ovoga ko je trebao i neka se to pozabave možda i tom stranom, a sada naša reprezentacija. Da. Da li je jaka naša ženska reprezentacija i koliko? Naša reprezentacija individualno, ja mislim da je jaka, imamo velika imena. Mislim da sada nešto posljednji put kad ih je selektor zvao ili pretposljednji, da je na primjer od 20 devojaka 15 bilo iz inostranstva, naših koji su došli, znači koji igraju u inostranstvu. Mi stvarno imamo divne devojke u inostranstvu koje igraju, ovaj, tako da nema tu sad nekih puno mesta za ovu decu koja dolaze, ali dolaze i tu isto možda je potrebna neka smena generacije, ali o tom potom. Ja se u principu ne bavim njihovim poslom, ali imamo kvalitet. To je bilo sljedeće pitanje. Da li ta svjetska i evropska prvenstva, kada nam se pruži šansa, mogu zapravo da dovedu do toga da mi podignemo naš fudbal ženski na klubskom nivou na viši neki nivo? Ja sam sad gledala, sad je bilo u oktobru sve u 17 i u 19, bili smo domaćini, Srbija je bila domaćin i za u 17 i za u 19 u Pazovi. Imali smo jako tešku grupu u 19, imala jako tešku grupu, Švedsku, Francusku, Island, a u 17 je imao Island, Španiju i Severnu Irsku. U 17, tri su odlazila, u 17 je se plasirao i igra dalje ovaj sljedeći krug, a u 19 nije. Znate šta, dođe jedna Francuska koja je vele sile ili Švedska, gde je ženski fudbal jako zastupljen, gde njihov selektor ili selektorka bira od ne znam koliko hiljada devojčica, 20 igračica za U19, a naša selektorka mora da izabere od 30-40 U19 devojčica, njih 20. Borile su se, ali to su toliko dominantne ekipe i toliko fizički spremnije od nas, tako da kažem, zabrine vas to i taj rad u klubovima i sve, iako mi dajemo, ba ja pričam lično što se Zvezde tiče, maksimalno ono što može da se da sad u Srbiji, znači od trenera golmana, kondicionog trenera, ishrane, glavnog trenera, pomoćnog trenera, logistike, analize, svega, znači sve što možemo, ne pitajte me kako, da priuštimo, ali ovi kako se zove, mi radimo, pokušavamo, ali kažem, najverovatnije je to ono koliko para, toliko i muzike, tako da šalim se, nije možda tako, ali mislim da je taj broj i uopšte ceo taj, kako bih vam rekla, odnos države prema ženskom fudbalu, u ženskom, na primjer u Švedskoj, je ženski fudbal prvi sport. Razumete? Nema razlike. Shvatate? A da ne pričamo sada
o državama gdje su se reprezentacije izjednačile sa premijama i ženske i muške i tako dalje, naše devojke i dalje nemaju dresove sa imenima, to je s prezimenima na leđima, tako da. Eto, kažem, to je taj neki odnos, ali s druge strane, postoje ljudi u savezu, postoje ljudi u klubovima, kažem, koji su veliki entuzijasti i pokušavaju i bore se na sve načine. Još uvijek smo u manjini, ali traje borba. Vidjet ćemo. Možda da sada damo neki zaključak na celu ovu priču, kako da pomognemo ženskom fudbalu? Ne znam šta da vam kažem na to pitanje. To su stvari koje, kako bih vam rekla, kako da pomognemo ženskom fudbalu. To je nešto što moramo kao društvo da prevaziđemo. Znači da prevaziđemo predrasude. Ja sam imala devojčice koje su, čiji roditelji, majka zna, otac ne zna da se bavi fudbalom. Razumete? Znači moramo da prevaziđemo to iz kuće kao predrasudu. Pa onda u globalu van kuće i onda tek danas sutra, a mislim da možemo i najviše da pomognemo tom nekom podrškom i lokalnom i gradskom i državnom i evo sada na ovom svjetskom prvenstvu da ih podržimo i da probamo da stvarno nešto uradimo i da investiramo, jednostavno da investiramo u tu decu i da zadržimo tu decu u Srbiji, što je meni stvarno cilj. Nadamo se da će svi ljudi koji bar ovo pogledaju donekle osvestiti da ženski fudbal nije samo fudbal i da nije samo ženski fudbal i eto da... Znate šta, to je divna stvar. Uopšte generalno sada u 21. veku da vam se dete bavi sportom, da nije zagledano u telefon od jutra, sutra ili tablet, da je na vazduhu, da se socijalizuje, da se druži, da putuje. Ja mislim da je to divna stvar, kažem vam, u odnosu na sve to. Sad, da li je fudbal, da li je rukomet, da li je košarka, da li je vaterpolo, da li je gimnastika, da li je bilo koji sport, je to sjajno. Tako da, mislim da, kažem, mora unutar kuće, škole, društva da se podrži sve, da vi ste nekada imali, ja sam sad malo se raširila, vi ste nekad u razredu imali da od 30 đaka 20 se bavi sportom, nekim. Da. 10 ide na folklor, ne znam. Sada vi u razredu, u generaciji neke moje dece imate njih dvoje od 30 koji se bavi sportom. Deca se ne bave sportom. E, mislim da je to ključan problem, pa onda idemo na predrasude, na ženski fudbal suštinski ili na ženski sport koji je oduvek, evo kako ja znam, na margini. A pogledajte tako i u svetu, u tenisu, u ovome, uvek je razlika i u fondovima, i u platama, i u svemu. A zašto? To ne bih znala. Ja da vam objasnim u globalu. Ali tu se onda opet vraćamo na onu priču iz kuće. Jeste. Jer roditelji su se nekako sada pomirili sa tim, ok, daću mu tablet i to je to, on je miran sam, dok igra igrice, ja sam miran dok je on miran i to je sve. To je muka, kažem, 21. veka, zaposleni smo, jurimo ka tom zapadu, Evropi, radimo 9 do 5, nemate vremena, niste posvećeni, što vi kažete, daćete tablet, ovo ono, sad ja sam došla s posla u 5, ja odručala sam, treba da ga vozim na trening u 6, jer sad svi vozimo, decu više niko ne ide prevozom, a opet, s druge strane, ti ga voziš sa Zvezdare na Rakovicu. To dete treba da putuje 2 sata do treninga, da izgubi 2 sata, 2 sata u jednom pravcu svog života na prevoz. Razumete? Onda ajde kao mama će te odveze za 40 minuta, pa ćemo manje da izgubimo. I tu je sad žrtva i roditeljska, žrtva i dečija. Razumete? Jeste teško. Nekad si se bavio onom što ti je ispred kuće ili što ti je u školi. E sad Fudbalski savez radi jednu kampanju školskog sporta i mislim da će biti 5-6 obaveznih sportova unutar škole svake, što je ipak sjajna stvar. Da. Nema veze što možda neće dolaziti u klub kod mene ili u neki drugi klub, ali opet sjajna stvar jer će se ta deca možda zainteresovati, pa kad završe školu će otići u neki klub i nešto uraditi. Eto, to je dobro. Da vam kažem, to sam možda zaboravila, ženski fudbal ne bi postojao u Srbiji da nema roditelja.
To odmah da vam kažem. Znači da nema te logistike njihove, dovezi, odvezi, podrži, pomozi, nemamo za prevoz, ajmo svi sa petora automobila na utakmicu. Znači da nema toga ženskog fudbala ne bi bilo. To je jedna izreka jednog trenera iz Vojvodine koju je meni on rekao i ja sam to zapamtila i to je živa istina. Živa istina. Neka onda ti roditelji koji daju tablete postanu ovi roditelji koji se bave logistikom, pa da nam svima bude dobro, da nam se deca ponovo bave sportom. Dajte decu na sport, to je poenta svega, u zdravom telu, zdrav duh. Hvala vam Sandra na ovom jakom i snažnom glasu. Nema na čemu, uvijek smo tu. Hvala vama što se interesujete za nas koji smo na margini. Uvek. A sada nam preostaje da se slikamo, da nam ostane ovo za uspomenu. Može. Eh?